Već više meseci građani Indije mogli su primetiti da javni sat u samom centru grada ne pokazuje tačno vreme. Radnici Direkcije za izgradnju opštine Indija su više puta pokušavali da sat poprave, ali bezuspešno. S obzirom da je prvi deo pešačke zone u ulici Vojvode Stepe, gde se sat i nalazio, planiran za rekonstrukciju, jedino rešenje je bilo njegovo uklanjanje, izjavio je Miodrag Marinčić iz Direkcije za izgradnju opštine Indija. Zadnji put kad se pokvario, bio je servis iz INSE koji su praktično proizveli i montirali sat. Nisu uspeli da ga poprave, predložili su nam da kupimo novi uređaj, osnovni uređaj koji je trebao da košta negde oko 1000-1100 evra i na nivou sistema 48 je zaključeno da treba ići u nabavku praktično nove konstrukcije sata i novog savremenog sata, a da se ovaj, pošto je pokvaren, da kažem, imamo dosta poziva, primetbe građana da sat ne radi, znamo mi da ne radi, i onda je odlučeno da se on demontira. Inače, javni sat je postavljen 1992. godine, ali se poslednjih meseci stalno kvario, tako da će umesto njega biti postavljen novi kombinovani digitalni sat koji će biti unikatan. Za novi sat će biti urađeno idejno rešenje koje će biti u skladu sa idejnim rešenjem uređenja pešačke zone, objašnjava Miodrag Marinčić. Programom za 2011. godinu takođe je predviđeno da se radi projekat uređenje ovog prvog dela ulice Vojvode Stepe, vjerojatno će se i tu nešto menjati, ali verujem da će sad da se postavi mnogo pre nego što krenu radovi na uređenju i ovog dela ulice Vojvode Stepe.